fabrika lekova Habit Farm u prilikama kod Ivanjice konačno je dobila vlasnika. Nju je iz fonda koji je imao hipoteku nad fabrikom kupio Dragan Lukić iz Beograda i planira da je u najkraćem roku oživi. Lukić je rekao da će se u fabriku vratiti oko 60% starih visokokvalifikovanih radnika koji poznaju proces proizvodnje, što će biti od velikog značaja da već u startu krenu punim kapacitetima. Mi nismo došli ni zbog čeg drugog nego da pokrenu proizvodnju. Znači, to je naš cilj. U Srbiji na današnji dan ima 26 licenci za proizvodnju, ali ovakvih fabrika ima 5. Da budem jasan. Tako da će se mi truditi da napravimo proizvodnju koliko je u našim mogućnostima, ali to odgovorno tvrdim da je ovde predispozicija za proizvodnju. Kada očekujete da će se vratiti život u ovu fabriku? Pa vidite ovako, tu imaju neki vremenski periodi koji morate da prođete. Sad ne bih vam pričao da je primjena registracija zakonski traje 280 dana, to je već godina. Pa ja mislim u sledećoj godini u ovom periodu kad bi krenula proces rada, to bi bilo odlično. To bi bio pun pogodak. Ima dosta tako fabrika koje su zatvorene, vrlo teško ih je vratiti u funkciju. Vrlo teško, to je jedan ozbiljan step by step posao koji mora da se u mnogim fazama pravilno odradi da bi moglo da to profunkcioniše. Ovo je jedan vrlo složen proces. Fabrika lekova je vrlo složena i tu se treba dobro naoružati strpljenjem i znanjem. Ova privatizacija je od ogromnog značaja za opštinu Ivanjica, istakao je i predsednik Momčilo Mitrović, koji je prisustvovao prvom radnom sastanku u fabrici. Kao što sam rekao i na samom sastanku, lokalna samouprava će uraditi sve što je u zakonskom domenu svih nas, da pomognemo ukoliko se budu obratili za pomoć. Ovde smo trenutno kao gosti u ovoj fabrici, veoma nam je drago zbog toga, jer ova fabrika Habit Farm nije samo simbol vremena jednog čoveka, već jednog lepog vremena u Ivanjici. Svi ljudi koji su radili u ovom Habit Farmu imaju mnogo lepe uspomene iz vremena rada u ovim postrojenjima. Sa nama su večeras neki inženjeri koji su radili u fabrici u to zlatno doba i nadamo se da će to zlatno doba opet doći. Odnosno da će ova privatizacija biti jedna uspešna, jer nažalost svedoci smo da u proteklih par godina u Ivanjici smo imali dosta uspešnih privatizacija, ali nažalost imamo i onih vrlo neuspešno urađenih, odnosno kupljenih objekata koji stoje prazni, završenih objekata koje bi neko možda znao da uposli, ali takva je tržišna utakmica bila da je pobedio neko ko trenutno sa tim ne zna šta da uradi, kako da uposli Ivanjičane. To nam je najbitnije od svega, da dođu ljudi sa vizijom, a ne ljudi sa kapitalom koji će nešto kupe i da to nešto stoji. Bitno je imati razvojnu viziju, ići stepenik po stepenik, razvijati svoje preduzeće, zapošljavati veći broj radnika. Samim tim lokalna samouprava ima veći budžet. Ljudi su, naravno kada su zaposleni, mnogo rasterećeni i srećni. Podiže se socijalna karta, samim tim i društveni život i naš grad ide na lestvicu gore. Da su ozbiljni planovi u pitanju svedoči poseta delegacije Asocijacije ruskih farmaceutskih proizvođača, sa kojima je novi vlasnik uz prisustvo lokalne samouprave razgovarao o saradnji i što bržem oživljavanju nekada prestižne fabrike lekova u Srbiji.